Jedna od najneizvesnijih trka za lokalni parlament u Srbiji se očekuje u Leskovcu. Tamo nekoliko političkih partija pretenduje da osvoji vlast. Pritom, Leskovac je samo jedan od dva grada u čitavoj Srbiji gde Jedinstvena Srbija, Dragana Markovića Palme, nastupa samostalno. Razgovaramo sa predsjednikom gradskog odbora Jedinstvene Srbije, Nenadom Filipovićem. Gospodine Filipoviću, ajde na početku da razjasnimo. Da li je Jedinstvena Srbija u Leskovcu trenutno vlast ili opozicija? Svi u Leskovcu znaju da Jedinstvena Srbija je u opoziciji i mi već delujemo opozicijom već godinu dana unazad. Pripremamo se ovde za izbore. Mi smo na izbornoj listi broj 2, znači idemo samostalno, kao što ste rekli. Jedina dva grada u Srbiji koje idu samostalno na izbore, to su na jugu Srbije Leskovac i Vranje. Leskovac trenutno ima oko 10.500 članova, tako da mi zbog toga idemo samostalno, mislimo da možemo da napravimo izuzetno dobar rezultat i naravno delujemo, kao što sam rekao, opozicijalno. Koalicijni partneri oko SPS-a, možemo da kažemo da se osipaju, pošto PUPS je, na primjer, prešao i nastupa sa SNS-om, ili je to možda samo deo neke predizborne matematike, kalkulacije? Pa ne, što se tiče SPS-a, ako mislite u Leskovcu... Pa i u Leskovcu. U Leskovcu i SPS ide samostalno. Mi na republičkim izborima idemo, znači SPS Jedinstvena Srbija. 2012. je bio i PUPS. Sada su oni odlučili da promene svog koalicijnog partnera, to je njihovo legitimno pravo. Mi mislimo da ćemo sada na republičkom nivou da osvojimo mnogo veći broj glasova nego što smo imali 2012. godine, a takođe i na lokalu, kao što vidite, SPS mislim da po prvi put isto ide u poslednjih nekoliko izbornih ciklusa, ide samostalno kao što idemo i mi, tako da ćemo i tu da napravimo jedan dobar rezultat. Vidjet ćemo posle izbora da li ćemo biti posle izborna koalicija, što bi bilo izuzetno dobro za građane Leskovca da se ta izborna koalicija koja je na republičkom nivou pretoči i na lokalu, tako da, pošto očekujemo i mi i oni jedan dobar rezultat, tako da bi to bilo izuzetno dobro za građane Leskovca. Jel mislite da se malo zbunjuju glasači kada na parlamentarnim izborima treba da glasaju za jednu listu na kojoj ste i vi i SPS, a na lokalu su to neke dve liste? Mislim, to nije slučaj samo sa vama, toga ima dosta na lokalu. Pa da vam kažem, to pretpostavljam da neko možda i namerno radi, s obzirom da znate da nije imalo uopšte smisla raspisivati republičke izbore, s obzirom da su bili 2014. godine, odjednom su bili raspisani da bi bili paralelni, odnosno u istom danu kada i lokalni, tako da imamo i tu problema, ali sa tim problemima se borimo na jedan ili drugi način. U svakom slučaju, problemi postoje, ali šta ćemo? Kako sarađujete sa vladajućom garniturom u Leskovcu, Srpskom naprednom strankom? Pa imamo korektne odnose. Kažete da ste opozicija, jel postoji... Pazite da vam kažem, mi u Jedinstvenoj Srbiji mislimo da je dosta više podela, jer podele proizvode nejedinstvo. A nejedinstvo srpski narod guraju u totalnu propast. Tako da mi u Jedinstvenoj Srbiji želimo da sarađujemo sa svima, s tim što ne gledam partije kao partije, nego one koje podržavaju glasači. Oni imaju, svako ko pređe cenzus ima legitimno pravo da nastupa u parlamentu i da se bori za te glasače koji su ga glasali. Tako da mi sarađujemo sa svim političkim partijama i sa pozicionim i opozicionim i mislim da je to legitimno pravo svih. I za boljitak ovoga naroda, ne samo u Leskovcu nego u Srbiji, mislim da bi bilo mnogo bolje da postoje što manje podela, jer podele su počele da uništavaju, kao što znate, i porodice. Ja mogu da kažem da pojedine porodice, u porodici imate odborničkog kandidata za jednu stranku, odborničkog kandidata za drugu stranku, mislim da je to neprirodno, neko govori da je to demokratija, meni se čini da je to malo kad se zadire u porodicu, to je malo ozbiljnija stvar. Ali kažete mi, ako sam sad dobro razumeo, vi možete praktično sa svima da sarađujete, jel ne postoji tu, mislim, kako ćete birati partnere u postizbornom periodu? Pa evo da vam kažem, svi govore, kad se raspišu izbore, o dvema stvarima. Prvo je predizborna koalicija, drugo postizborna koalicija. Kad je o predizbornoj koaliciji, vi ste videli ko s kim pravi predizborne koalicije i sad su se neke predizborne koalicije obelodanile kao bit će postizborne koalicije. Mi u Jedinstvenoj Srbiji smatramo da prvo trebamo da završimo izbore, da narod kaže šta misli. Jer ova istraživanja javnog mnjenja koja možda postoje, možda i ne, možda neke političke stranke i same guraju neke priče kako bi sebi dale za pravo kako su jake, odnosno da su jače od drugih političkih stranaka. Tu govorimo o tome da posle izbora narod će reći šta misli i onda svi oni koji misle
za dobro naroda i koji neće okrenuti leđa narodu, su dobrodošli kao koalicioni partneri Jedinstvene Srbije. I mi ćemo biti samo sa takvim ljudima, odnosno sa takvim političkim opcijama koje će se držati onoga što su rekle u predizbornoj kampanji. Ako se ne drže, mi nećemo ulaziti u nikakve koalicije postizborne sa takvim ljudima koji neće da se drže svog programa. Odnosno, kao što znate, dolazimo u situaciju posle izbora da ono što se pričalo odmah se zaboravi i odmah se neprincipijalne koalicije prave. Ali šta to znači neprincipijalna koalicija? Na kojim principima se formiraju koalicije? Mislim, je li to programski ili se gledaju ljudi? Koliko vidim ovde se u politici više ne postoji ideologija, kao što vidite. Koalicije koje se prave su koalicije iz interesa. Ali zato vas pitam, koji su onda vaši motivi za saradnju sa partijama? Naši motivi, kao što sam rekao, bit će isključivo da se radi u interesu naroda, u interesu građana, jer mi zbog toga i postojimo. Mi ali smo jedina... nijedna partija nije, bar ja nisam nikada čuo nijednog političara koji kaže mi smo protiv interesa naroda. Svi kažu da rade u interesu naroda. Sad ću da vam kažem da vidite kako je politika, bar u Leskovcu, skrenula sa jednog kursa. Ovde se ne radi o ideologiji i o zastupanju nekih interesa, nego se radi o tome da postoje aktivisti stranaka. Ti aktivisti stranaka jednostavno nemaju pojma kakav je program te stranke koju zastupaju, nego jednostavno im je obećano neke stvari, naročito one stranke koje su na vlasti raznoraznim obećanjima pokušavaju da prikupe što veći broj glasova, ucenjivanjem i tako dalje, tako da tu ne postoji nikakva ideologija. Ali kako se narod odlučuje? Mislim, narod, stalno se priča da smo mi narod koji brzo zaboravlja. Pa da vam kažem, mnogi ljudi prozivaju narod i kažu narod je taj koji bira i koji je kriv zbog ovakve situacije u kojoj se nalazi. Ja to tako ne bih rekao s obzirom da ima određeni broj ljudi koji se bave politikom i koji su zaduženi da tom istom narodu objasne s obzirom da mnoge stvari ne dođu, informacije ako ne dođu do određenog broja ljudi. Oni donose zaključke na osnovu onoga što im je servirano. Zato postoji, meni je drago što postoji, na primjer, sada internet. Nekada su mediji bili glavni faktor koji je uticao na razne, odnosno na mase koje bi glasale. Sada je internet preuzeo, mislim, primat ove društvene mreže, kao što znate, zato i Jedinstvena Srbija u Leskovcu ima sve veću i veću popularnost. Jer mi imamo, evo, ovo je jedan od medija gde možemo da pristupimo, inače blokada medijska postoji. A šta znači medijska blokada? Mislim, o tome se priča dosta i na nacionalnom nivou i koliko sam shvatio i koliko pratim, eto što kažete, društvene mreže, postoji problem i u Leskovcu. Pa da vam kažem jednu stvar, ako vi vidite koje su cene za predstavljanje političkih stranaka po sekundi, onda će vam sve biti jasno. Znači, tu trebate ogromne sredstva da uložite, da to ode u etar i jednostavno one stranke koje raspolažu velikim finansijskim sredstvima, one će da ulože pare u kampanju. Zato, mislim, govorimo o ceni koja je kod nas, na primjer, u Leskovcu skoro 200 dinara po sekundi. Dobro, znači, jel to može da se nazove, mislim, da li je to u suštini blokada, da li se desilo da neki mediji, na primjer, ne prenosu uopšte aktivnosti, vesti o aktivnostima nekih partija, dok drugim partijama naveliko izveštavaju? Pa da vam kažem, tu takođe postoji mala disproporcija s obzirom da mediji prvo prate one koji su na vlasti. I evo, ja sam sad slušao, odnosno gledao u izveštajima, naš gradonačelnik ima po 8-9 konferencija dnevno. Znači, 8 ili 9 aktivnosti, naravno, mediji će da prate gradonačelnika. Ako me razumete. Onda dođete u situaciju, s obzirom da mediji imaju po 2-3 upošljenika, onda nemaju mogućnosti da izađu i da sve aktivnosti proprate. Bili ste gradski većnik do prošle godine. Hoću da kažem, bili ste deo vlasti. Da li su se mediji ponašali drugačije prema vama dok ste bili na vlasti u odnosu na to kako se ponašaju sada? Pa da vam kažem, iskreno da vam kažem, sa medijima, mi smo ih pozivali samo u nekim situacijama kada smo mislili da to treba da bude bitno. Ne mislim samo na Jedinstvenu Srbiju, mislim i na vas kao čoveka koji je bio gradski većnik. Ja vam kažem, znači, što se tiče medija, mi smo ih pozivali kad smo imali neke bitne stvari da pokažemo građanima. Evo, kad smo bili u opoziciji, imali smo jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi gde smo imali čak 138 dobrovoljnih davalaca krvi, što je bio rekord tada, ne samo za Leskovac, nego za malo širi deo Srbije.
I to se u mnogim medijama preslikalo, međutim u našim glavnim medijima nisu našli za shodno da pošalju i ekipu da to objavi. Tako da, mislim, objavili su za neke stranke koje su imale 15 dobrovoljnih davalaca. I onda vi kad vidite kakva je tu situacija, onda jednostavno bolje gurate svoj program kroz internet kampanje, kroz rad na terenu i tako dalje. Ali kako su se ponašali, nisam dobio odgovor, kako su se ponašali mediji prema vama dok ste bili deo vlasti? Pa, s obzirom da smo mi bili deo vlasti na papiru, otprilike isto. Da li ste vi kao većnik možda tada imali bolji pristup medijima? Jel ste dešavalo imalo se malo bolji pristup, znači mogo je malo bolji pristup, a kao opozicija tu je već drugačija stvar. A šta mislite da je tu presudno? Zašto niste imali? Jel mislite da je, ne znam, možda gradonačelnik ili neko drugi ima primat? I ja sam rekao, uvek ima primat onaj ko je na vlasti, znači da se on isprati do kraja. Ali vi ste bili na vlasti? Ne, mi smo bili samo deo vlasti, odnosno kao privezak vlasti, eto da kažem ovako. Pa imali ste neku odgovornost i na kraju imali ste, pretpostavljam, neki uticaj. Mislim, zašto ste onda bili deo vlasti ako niste imali nikakav uticaj? Pa trebalo je da bude taj uticaj, onako kako smo zamišljali, ali tog uticaja nije bilo. I zato sam rekao da Jedinstvena Srbija u narednom periodu, ako nema određeni deo vlasti, neće da ulazi u koalicije, s obzirom da jednostavno moramo da zastupamo interese građana i naš program da guramo onako kako smo zamislili. Ako to ne možemo, onda u takvu vlast nećemo više da ulazimo. Ako sad ja vas dobro razumijem, vi niste zadovoljni time načinom na koji aktuelna vlast upravlja gradom? Pa da smo zadovoljni, da vam kažem, možda se ne bismo bavili ni politikom. Ali s obzirom da se bavimo politikom i naša stranka naročito jača, znači sigurno da mislimo da možemo mnogo bolje od ovoga što je trenutno sada. Prvi čovjek SNS-a i aktuelni gradonačelnik Goran Cvetanović je najavio postizbornu koaliciju sa SPS-om. Vi ste malo čas rekli da biste se radovali koaliciji sa SPS-om postizbornoj. Da li postoji mogućnost da se posle izbora u vladajućoj koaliciji nađete SNS, SPS i vi? Da vam kažem, nisam rekao da sam se radovao postizbornoj koaliciji sa SPS-om, nego sam rekao da bi to bio prirodni splet okolnosti sa republičkog nivoa. I mislim da bi to bilo dobro za građana Leskovca. Zbog čega? Zato što ako ima jedna republička politika koja traje već koliko, evo, 8 godina, ne bi bilo loše da i na lokalu tu istu politiku naše dve stranke sprovode. A pošto su naše dve stranke sada, mislim, jedna od jačih u Leskovcu, mislim da bismo tu mogli da budemo možda čak i primarni faktor koji bi dao smernice daljeg razvoja grada. Tako da... Nisam siguran sam razumeo odgovor na pitanje da li biste sarađivali sa SNS-om u postizbornoj koaliciji. Ja sam rekao malo pre, znači ako tražite direktne odgovore, ja kažem ovako da znate. Znači vidjet ćemo posle izbora kakva je situacija sa ljudima koji su predstavljali grad, o tome će narod da kaže. Znači da bismo se razumeli, SNS ima sad jedan rejting. Vidjet ćemo posle izbora da li taj rejting pada ili raste. Ako taj rejting raste, to znači da građani prepoznaju tu partiju kao bitan faktor. A ako pada, onda prepoznaju neke druge stranke. Dobro, šta vi zamerate lično? Šta vi zamerate najviše gradonačelniku Cvetanoviću? Svako radi svoj posao. On mislim da radi onako kako misli. Ja mislim da to može malo drugačije. Ali šta konkretno? Mislim, evo i sad slušam vas iskreno, mnogo toga sam čuo, vi ste nezadovoljni, ali nikako da čujem šta je to konkretno i ko je krivac? Pa pazite da vam kažem, što se tiče gradonačelnika Leskovca, on je čovek koji radi posao onako kako misli da je najbolje za njega, za građane ili šta već. Mi se bavimo, samo da završim, znači, ja mislim da naši građani, zaslužuju mnogo bolji život nego što je trenutno sada. Zato se tim i borimo. Mislim da je socijalna politika ovoga grada loša. Mislim da ne postoje realna radna mesta. Mislim da to Jedinstvena Srbija može da sprovede u delo. Mislim da je sport pao na najniže grane. Mislim da opet Jedinstvena Srbija sa politikom koju vodimo i koju smo pokazali u Jagodini da to možemo da sprovedemo u Leskovac, jer je Leskovac nekada bio sportski centar i to jak sportski centar, sada više nije. Mislim, znači, da poljoprivredni proizvođači treba da imaju mnogo bolji tretman nego što imaju, da budžet ne bude 2,1% u ovu godinu za poljoprivredu, nego da bude mnogo veći. Ali šta bi se onda smanjilo da bi se budžet za poljoprivredu povećao? Pa smanjili bi se troškovi, da vam kažem. Troškovi reprezentacije, troškovi goriva, troškovi mobilnih telefona, troškovi, znači moralo bi negde da se skreše.
A imamo u našem programu, da vam kažem, mi smo jedina politička stranka koja je objavila javno program kako će da izgleda budući grad Leskovac i šta ćemo mi da radimo. Tu imamo takođe u jednoj velikoj, veliki broj mera koje bismo priredili za štednju. Znači imamo odakle bismo crpli ta sredstva, naravno moralo bi racionalno da se troše sredstva, jer nama je bilo potrebno da uđemo u lokalnu samoupravu da vidimo kako se troše sredstva, to smo videli, vidimo da može mnogo bolje da se vrše uštede, te uštede da se preraspodele onamo gde je potrebno. Znači prvo trebamo da znamo koji su nam prioriteti. Kad znamo koji su prioriteti, mi guramo prioritete. Ne može da bude prioritet odlazak bilo gde, a rezultati su nikakvi. A kažete mi, građani, po onome što se opet vidi na društvenim mrežama, često Cvetanoviću, gradonačelniku, zameraju stranačka zapošljavanja i njegov čak možda ponašanje. Šta mi mislite, je li bilo partijskih zapošljavanja? Partijskih zapošljavanja je bilo i u ovakvom sistemu, bit će i u narednom periodu. Zato što dok ne dođe do promene ovog sistema koji je, meni se čini, nakaradan. Zato sam rekao da ne treba da postoje više podele, jer ove podele partijske koje mi guramo, one samo proizilaze da neko pita da li ste vi član naše stranke ili niste. Ako niste, onda ne možete da budete upošljeni, makar bili najveći stručnjak. Znači, ja govorim o nekom jedinstvu koje treba da preovlada, a ako to ne preovlada, onda idemo i dalje u ovu situaciju koja će da iznedri ne kadrove, nego neke druge ljude koji će i dalje da vode opštinu i gradu sunovrat. Za kraj, samo vrlo kratko, šta je to što vi očekujete na izborima? Koji je to rezultat kojim ćete vi biti zadovoljni, a ispod koga ćete smatrati da je neuspeh? Evo, ja ću da vam kažem, ispod 10.000 glasova ja ću biti nezadovoljan. A šta je to čemu stremite? Stremimo da, znači, mi smo imali na poslednjim izborima 4.687 glasova, znači duplo veće poverenje. Ja znam da je teško otvoriti oči narodu, zato što je veliki pritisak sa svih strana, teška je ekonomska, socijalna situacija, ali s obzirom da smo od 2006. sam u politici i moja stranka koju ja vodim ide samo uzlaznom linijom, ovo bi bio ponovo dupli skok, mislim da će biti više od duplog da bismo mogli nešto da učinimo za građane Leskovca i da sprovedemo program Jedinstvene Srbije maksimalno u našem gradu, jer mislim da Leskovčani zaslužuju da mnogo bolje žive nego što trenutno žive, a da li mogu da žive mnogo bolje, zato što smo to pokazali kao u oglednom gradu koji se zove Jagodina, Palma je to pokazao, mi samo želimo ovde da sprovedemo, ako narod želi i ono što narod želi, to će dobiti. Ja to stalno govorim, znači samo neka imaju veru, da ne izgube i veru, ako izgube veru, onda smo sve izgubili. Ništa, čekamo 24. aprila, sudeći prema najavama, ljudi koji su sedeli u toj stolici, živjet ćemo mnogo bolje posle 24. aprila. Hvala vam što ste bili gost. Emisija 15 minuta, moje ime je Predrag Blagojević.